Aj, kaže tata. Nemoj da me vidi žena preko tog YouTube. Koliko kume radiš, Tramentino? 6 nere. Po šerpici. Jebi ga! Mislim ovo što je ostalo da popunimo ruku. Ćao srce! Ćao kumek! Popunimo bar ovo dva to, ono samo da učinimo. Ja da probam! A šta ti radi? Samo se što ti snima! Pa mi je bolje tu dva. Kumina, šta sad radiš? Isu taj Traventino, a? Sad zapušavam ono. Šta je više? A sad osjećamo taj sad. Dosta više više. Dosta više. Aj, dalje još malo. Pa da vide ljudi šta za 6 evra radi. Da. Evo moj kun za 6 evra radi. Uli kume je ovo poklon. Bolje? Dosta miš. Ovo samo popunjamo rupe, miš. Evo, ovo radi da miš. Ovo to skovo. Ajde, dobro.